Večeras ćemo razgovarati o srpsko-albanskim odnosima u prethodnih stotina godina, odnosno pokušati da ukažemo na glavne tačke i glavne probleme u međusobnim odnosima tokom 20. veka. Problemi su daleko sežni, veoma duboki. Ako se vratimo unazad, to je vreme koje je praktično prošlo u znaku međusobnih, pre svega međuetničkih sukoba, pokušaja pomirenja, pokušaja da se ti problemi prevaziđu i jednog kontinuiteta sukoba koji praktično postoji u različitim oblicima više od 100 godina i koji je aktuelan uprkos raznim pokušajima rešavanja još uvijek. Teorijski može, međutim praksa često demantuje ono što je neko razmišljanje i neko opredeljenje. Suštinski problem u osnovi se nije mnogo izmenjao. Menjaju se različiti pristupi, svako vreme donosi nešto novo i nešto drugačije, međutim, u osnovi ono što je suštinski međusobni problem proteklih više od 100 godina se nije izmenjao. Jednostavno, zadatak istoričara jeste u tome da ukaže na određeni problem. Naše nije ni da budemo ni tužioci, ni sudije, ni advokati, već da jednostavno ukažemo na nešto, pokažemo i objasnimo kako je to zaista bilo, a na onima koji žele da čuju i izvuku određenu pouku je da nešto saznaju iz toga i da ako mogu primene u sadašnjim okolnostima.